Kada govorimo o štednji prema potrošnji, naspram potrošnje, kao odgovor na trenutnu potrebu da se ubrza privredni rast, ja bih voljela da tu odgovorim kolegi Vlahoviću. Kad iole prihvata gledište ljudi koji kažu pa ne, strašno je da smanjujemo potrošnju. Zato što istina je da odma se malo i smanjuje zalet privrednog rasta u tom trenutku kad smanjujemo domaću tražnju. Ali naš problem nije u veličini domaće tražnje. Svi znamo da nam je potrošnja 10 do 15 do 20% domaćeg proizvoda BDP-a viša nego što nam je proizvodnja. Naš je problem što kad podignemo potrošnju, ona proizlazi u uvozu. Ona se troši na uvoz. Problem je zapravo na strani ponude, u onoj ponudi i tražnji što ekonomisti crtaju. Srbiji treba stimulans, ali joj treba stimulans kapaciteta proizvodnje. A na tome, za to je potrebno... Sad, šta je tu problem? Problem, po mom mišljenju, i ovdje ću se zadržati, poslije ću malo da ubrzam, problem je što sve ove godine, evo ja se vraćam posle 5 godina u Srbiju i ja vidim na neki način isti film koji sam čula 2-3 puta, u jednom prvom od njih sam učestvovala, u sve goroj, beznadežnjoj na neki način situaciji, gde se priča o kratkoročnim merama makroekonomske stabilizacije. I pošto su one hitno potrebne, fokus, energija društva uopšte nije usmerena na one dugoročne mere.